pre praktično. Pogledajte. Ovo će biti vrh. Uzela sam ova 4. Uglavnom nekako rad. Dobar dan. Ćao ljudi, dobrodošli u novi video. Jučer su mi stigle 2 paketa, danas su mi stigle 2 paketa i jedva čekam da ih sve otvorim i da sve po kući sredim što sam planirala. Imam da odradimo jedan Temu haul, mi smo ga dugo radili ovdje na YouTube, ima par meseci. Ja više ne znam koliko meni paketa mjesečno stiže sa Temu sajta. Ovo je inače sponzorisan video danas od strane njih, međutim verujte vi meni, oni mene ljudi plate za ovaj video, ja njima nazad vratim njihov novac jer ja stalno poručujem s njihovog sajta. Kod koji budem imala na njihovom sajtu ću vam ostaviti ovdje, a sada prelazimo na video. Jedva čekam da sve otvorim i da vam pokažem. Prvo što mi je stiglo u ovoj jednoj velikoj kutiji i znam otprilike šta je, jeste organizator za cipele. Ovaj stan je ekstra zato što ima odrađene plakare. Međutim, apsolutno ja nemam gdje da držim obuću. Iako ja nemam nešto puno obuće, cipele na štiklu, ne znam, neke sandale koje ne nosim svaki dan, ja nemam gdje da držim. I razmišljala sam kako da ja njih držim u ormaru, da ne budu onako nabacane u ormar, jer ja najviše mrzim na svijetu da mi bude odeća pomešana sa prljavom obućom koja je nošena, znači nema šanse da se to desi. Može da se zaključa čak. E, izgleda kao velika plastična fioka koju ću ja da stavim na dno ormara i super mi je što preko ovog mogu da nastavim da pakujem stvari i unutra, pošto se ona otvara, pogledajte vi koliko tu unutra ima mjesta. Ovo će biti ekstra za sve moje cipele na štiklu, papuče, japanke, sandale. Moći ću dosta obuće da napakujem unutra. Ovo sad ne mora da bude ni za cipele samo, može da bude za, ne znam, kape, rukavice, zimske, te neke aksesoare, šta god. Pogledajte vi kolika je budžinovska fioka, ogromna. Otvaramo ovaj drugi paket da vidimo šta se unutra nalazi. Vrh. U kupatilu imamo neka od 2 fioke koje su ekstremno nepraktične. U prvu ne može ništa što je visoko da stane jer udara u lavabo i u one cijevi od lavaboa. Ostane mi samo donji taj deo, donja fioka za ili skincare ili ću to držim fen. Ovako izgledaju ove kao bele korpice koje će biti ekstra u kupatilu. I ima i ova jedna malo veća koja samo moram malo da ispravim, ali iskreno bit će prelepa u fioci. Baš sam na TikToku pričala koliko je devica, na primjer moj tata je devica i moj brat je devica i to su toliko uredni ljudi i sve im je nekako cakom pakom i kažem koliko mi je neverovatno da sve device ili upoznako device kao što sam ja su u takvoj potrebi da im sve bude lepo organizovano i sređeno, da je to nešto neverovatno. Ja sam u zadnjih mjesec dana poručila toliko organizera za alat, za elektroniku, za dokumenta, ne znate šta sam sve organizovala. Volim zato što Temu uvek super zaštiti stvari i nikad mi se do sad nije desilo da mi nešto kupi u transportu, na primjer. Uzela sam ovu prelepu, ljudi. Odlično mi je ovo došlo praktično. Pogledajte vi koliko je prelepa. Mislila sam da će biti malo veća. Mada ja mislim da sam ja izabrala manju verziju, nisam sigurna. Ali ovo mi je super za, ne znam, kad nasjeckam jagode, lijepo izgleda na stolu ili za neku manju salaticu, za šta god. Jako lijepo izgleda i mislim da će biti divno prelepo. Otvorim ovaj drugi paketić. Jo, bože. A pogledajte ovu čemu. Koje savršenstvo. Ja nemam reči. Prelepo. Ne znam se koja je lepša. Pogledajte vi samo ovo. Imamo organizatore za nakit, ali za fioku. Ja sam pre nekih možda godinu dana, ako se neko sjeća, mada ne vjerujem da se niko sjeća, pre godinu dana sam uzela jako lep kao... Kako se to zove? Onaj kao za šminku, za bre... Uzela sam kutiju za nakit, međutim ta kutija mi je sad jako mala i počela sam da organizujem nakit u fioku u ovako ove kao... Mnogo mi je to praktičnije. Imate ovaj kao... sa ovim sitnim kockicama za minđušice manje. Ovaj može isto za minđušice ili za eventualno neke narukvice, male ogrlice. Ovaj vam je slobodna volja što god hoćete da pakujete unutra. I imamo ovaj koji je za prstenčiće i isto za minđušice ili neke sitnije aksesoare. Ovo mi je top.
Idemo dalje. Sada imamo plastične kutije koje su za frižider. Ovo će biti jako korisno. Evo kako izgledaju ove plastične kutijice. I ono što mi je super jeste, na primjer, ja volim u plastičnim kutijama da držim šargarepe, oljuštim šargarepe, operem ih i stavim ih da stoje u vodi u činiji. Samim tim šargarepe mi mnogo duže traju tako u vodi, ostanu sveže, a i mnogo mi je lakše kad hoću neki snack onako brzinski iz frižidera, ja onda uzmem tu šargarepu, nego sad ako bi trebala da je trebim, da ovo, da ono. Ovdje imamo 4 espresso šoljice, obične bele. Obične bele i prekvalitetne su. Toliko su nekako debele i teške. Volim nekako rara. Ja sam sad totalno prešla na espresso. Ne pijem više cappuccino. I imam 6 šoljica za espresso. Međutim, nekad se desi da toliko kafa popijem mlaca i ja tokom dana, da ne stignem i da uključim mašinu da ih operem, pa onda nekako ovih šoljica za espresso nikad ostane. Uzela sam sebi ovu jednu malu činjenicu, pošto ja često sebi pripremam acai bowl. Gdje je nestao? Ovo je moj otvarač. Evo ga. Pošto ja sebi često pripremam acai bowl i onda sam uzela sebi ovu jednu činijicu sa drvenom kašikicom da kao u tome, da u to kao serviram acai bowl. Idemo dalje. Sada imamo jednu stvar koja je prepraktična i ja sam to morala da kupim. Na TikToku kruži salata jedna, krastava salata koju sam ja željela da pripremam, međutim nemam sekač. Kao da ne mogu da uzmem i da isečem nožem krastava, znači budi bok s nama. I meni se svidjelo kako reže onaj rezač za, ne samo za krastava, za razno povrće i ja sam morala da kupim. 2 šolje za kapućino koji ne pijem, ali kad mi nego dođe u goste pije. Tako da sam ja poručila i ove 2 šolje, mada stvarno su bile lepe, iskreno i sad ne mora za kapućina, nekako pijem i čaj i nešto drugo osim kafe. Tako da ću sigurno koristiti ove šolje za nešto. Bože, koliko je lepa. Slaba sam na ove šolje sa cvetićima i ako Bog da, možda ću u budućnosti imati čerku, pa ću njoj praviti, ne znam, neki nesklik, nešto, ne znam, u ove predivne šoljice. Pogledajte vi ovu lepotu. Ovo je prelepo. Ja sam oduševljena. Pogledajte vi koliko su one lepe. Predivne, iskreno predivne. Obožavam lepe šolje. Ok, i naravno da imamo još jedno jer ja ne mogu da odolim. Ja prosto šoljama, lepim šoljama ne mogu da odolim. Pa dajte, molim vas. Pa dajte, molim vas. Pa šta je ovo? Pogledajte vi koliko je ovo slatko. I posljednja stvar za danas koju sam ja izabrala jeste džoger. Set džoger i ovaj mop kao koji ide uz ovu kantu. Ja sam sa Temua već uzimala i imam, koristim svaki dan, metlu koja je brutalna, prelepa, iskreno imam najlepšu metlu, a pritom je jako dobra i kvalitetna i prepraktična, pa sam sad odlučila iz iste linije da izaberem i džoger. Da li mi je bio neophodan džoger? I nije i jeste, zato što imam džoger, ali već je ono korišćen dosta. Pa bih možda i mogla da ga zamenim, na primjer, sa ovim sada. Kakav fancy šmensi džoger. Iskreno. Estetičan džoger. Wow, iskreno bruka. Bruka, fijetane, nije muka. Pogledajte vi ovu estetiku. Ovako izgleda ovaj fancy džoger. Izgleda kao bubanj od mašine. Ovaj deo ovdje. U suštini, ovdje se cedi džoger. Dobiju se 2 ove. 2 ove se dobiju uz... Šta je ovo ovdje? Čekaj sad. Ovo ovdje. Šta se ovdje radi? Hajde sad ovo. Ovdje ima ova buđa, ali i ovdje ima ova buđa. Sad ne ide ovo na ovo, zato što ovdje unutra isto ima buđa. Moram da skontam kako se to koristi. Čekajte se da ja to provam. Ima ručke, ima ove ručke koje se sklapaju. Ima ovu buđu. I ove nastavke koji se nakače na ovu. Bogatija sam za još jedan džoger. Ok, ovdje uputstvo. Eto, to bi vam bilo to.
To vam je to što se tiče ovog haula videa. Nadam se da vam se svidio ovaj mini brzinski temu haul. Pišite mi što vam se najviše sviđa, kod ću ostaviti ovdje i vidimo se u sljedećem videu.